dođe ovde, nema nikakve veze sa ovom kućom, dok ova nervozna gospođa koja je zaokupljena svojim sardinama, izgledajte kako zaštanova. Ne, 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 sama. Ma ko su ovi ljudi, gospođa? Stalno dolaze, ti naftaši samo te učaš. O, alat, alat. E, ovo je on i njegov alat. Alata, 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 alata. E, a tamo je kancelarija. Ma to su moji čaši, mi skinuli ste ih sa mog kreveta. Lopovi, lopurde, ma skinite čaši, besvega ti glava. Tata! Riki! Pa kad si pobegao kući, sine, mi smo svi mislili da više nikada nećemo da te vidimo. Nego da te pita tata nešto. Šta ti tu radiš tako oskudno odevena? Ja? Ti? Nosim kartotegu i trivača poreza filijala. E, to je ure, to je legalno. To. A gde je moj drugi kašak? U saradnji sa rediteljkom Nevenom Rakočević iz pozorišta Kreativni haos iz Smedereva došli smo na ideju da na daske koje život znače stavimo predstavu Iza kulisa Michael Freina. Mi smo tu predstavu gledali i ranije, dopala nam se, imali smo glumce da pokriju, da imamo sve likove i eto, iz tog nekog dogovora to je nastalo. Evo, večeras je bilo neko sedmo izvođenje predstave. Mi smo sa ovom predstavom osvojili prvo mesto na festivalu Dani Živka Matić u Požarevcu i kao nagradu bilo je ponovno izvođenje u Požarevcu na festivalu Varoških pozorišta Milivoje Štap i Šešir. Na zatvaranju festivala igrali smo u čast pobednika van konkurencije i mislim da predstava ima neku svoju budućnost, jer evo, igrali smo u pozorištu na Ubu, igrali smo u Smederevu, publika je zadovoljna izvođenjima našim. Evo, u Krnjevu je od 13. aprila počinje festival Dani Brane Damjanovića. Obavestit ćemo tačno koje će predstave biti. Nadamo se da će doći palanačka publika, jer će nama u Krnjevu doći amaterska pozorišta, dobro poznata palanačkoj publici. I naravno, pozorište iz Palanke igraće predstavu Večera budala na našem festivalu. Već je to doneta odluka koja će predstave učestvovati, znači Palanka sigurno učestvuje i eto, izvolite u Krnjevo 13. A evo, reći ću da imamo izuzetno dobru saradnju sa Palanačkim pozorištem. Maltene, mi smo kao jedna kuća i oni kad dođu kod nas i mi kad dođemo ovde, ponašamo se kao kod svoje kuće, znači jedno lepo prijateljstvo. Jeste, danas je njihovo venčanje. Oni samo žele da budu sami u svom novom domu. Da. E, sad kad bi samo neko spustio zavesu. Spustio zavesu. Evo, poslednja replika. Znate ti kao me, Mrko, Miki? Radi, tata! Kad ne, oko tebe se čitavno i prdao, nema ničeg boljeg od mirica,